Dobar dan svima. Drago mi je što mogu da vas u ime grada pozdravim i da se zahvalim u ime grada kompaniji Tigar Tires što organizuje ovaj porodični dan bezbednosti, kao što smo čuli po peti puta, po drugi put ovako javno, lepo i da učestvuje ceo grad. Takođe im se zahvaljujem što je za njih bezbednost radnika na prvom mestu, to se svakoga dana vidi i svakoga dana promoviše i što zajedno promovišemo zdrave stilove života. I rekreaciju i sve ostale zdrave stilove života, od hrane, od prevencije do sporta, a naročito je to važno za ove mališane koji tek stasavaju i tek treba da uče šta su zdravi stilovi života. Takođe se zahvaljujem mnogo kompaniji na učešću u svim drugim gradskim manifestacijama i na delu dobrotvornog, odnosno onoga što pomažu institucijama kao što su škole, vrtići, odnosno uvek kada se mi kao grad obratimo njima, spremni su da pomognu. Hvala vam i zaista vas doživljavamo kao potpuno naše, a svetske, kako se to kaže. Hvala.